Vrčani imaju tu sreću da su baš na ovoj poziciji, zato što po nekim istraživanjima vazduh na Vrčanskim planinama uopšte u okolini Vršca je jedan od najkvalitetnijih vazduha u Evropi, tako su bar pokazivala neka merenja. I nije slučajno što se na Vršačkim planinama nalaze brojni, kako da kažem, objekti koji ukazuju na to. Jedan od aktuelnih je Crveni krst, to je dečje odmaralište koje je napravljeno na određenoj poziciji baš iz razloga što je tu određena ruša vetrova, odnosno određena cirkulacija vazduha koja je izuzetno zdrava i kvalitetna i namenjen je pre svega, taj objekat je namenjen pre svega za lečenje plućnih bolesti kod dece. Dolaze vetrovi iz praktično iz različitih pravaca. Najpoznatija je Košava koja dolazi sa jugoistoka, a naravno tu je prisutan i severni istočni veter i tako dalje. Znači ovde se negdje praktično dešava te neke rečima ljudi koji se time bave, vazdušni kovitlac koji donosi kvalitetan vazduh sa različitih strana, pre svega sa Karpata. Tako da praktično na ovom jednom mestu se ti vetrovi ovde sudaraju i donose taj kvalitet vazduha. Ta ruža vetrova koja se ovde susreće je praktično i donela mnogo biljnih vrsta koje se mogu naći ovde na Vršačkim planinama. Između ostalog, dve biljne vrste koje rastu jedino ovde i nigde više u Srbiji su karpatski dičak i karpatske mišljakinje. Pretpostavka je da je upravo vetar sa Karpata doneo seme tih biljaka koje je ovde uspešno se primilo i niklo, tako da je praktično ovo jedina pozicija u Srbiji gde možemo naći ove biljne vrste. Vrlo često srećemo na bregu ljude koji su ovde iz zdravstvenih razloga i u razgovoru sa njima saznajemo da su upravo lekari preporučili što češće i što duže boravak na Vršačkim planinama radi tih nekih plućnih bolesti i plućnih problema koje oni imaju, tako da je to praktično i ovo mesto je između tog, ajde kažem, turističkog dela interesantno i u tom medicinskom delu, jer ljudi tu ne dolaze samo da bi uživali, nego praktično i da bi poboljšali svoje zdravlje. Vetrovi koji ovde duvaju su interesantni za razvoj paraglidinga i nije ni čudo što je ovo jedno isto od najatraktivnijih mesta u Srbiji kada je taj sport u pitanju. Nedavno se održalo svetsko prvenstvo u paraglidingu i bilo je poprilično veliki odziv, tako da eto, taj vetar i ova pozicija i naravno brdo, odnosno Vršačke planine kao takve su idealno mesto za razvijanje ovog sporta.